23. Svakog ponedeljka. There must be some kind of way out of here. Nivo 23. Za Beograd. Emisija u kojoj pratimo sređivanje parkova i blokovskog zelenila. Svako mesto u Beogradu može postati oaza. Vaša oaza. Oaza za odmor, oaza za igru, oaza za uživanje. Oaza Beograd. Subotom u 18:30. Dobro večer, poštovani gledalci, ovo je Studio B, gledate Problem i kao što smo obećali, kao što smo najavili i kod nas na sajtu i kod nas na televiziji, u Foršpanu i u medijima ostalima i u dnevnoj štampi, pričamo o savremenoj Srbiji, njenim zabludama iz prošlosti i u njenim zabludama danas. Da li možemo o tome progovoriti samo iz ugla politike? Naravno da ne možemo. Da li možemo govoriti samo iz ugla dnevno-političke stvarnosti? Možemo. Koliko je to korisno? Znate sami. Mislim da o tome treba da progovorimo iz ugla saznanja. Mislim da o tome treba da progovorimo iz ugla neke vrste priče, kompetentnosti, kompetencija za svoju vrstu priče. I o svemu tome večeras govore dva profesora. Gospodin Nebojša Pajkić, profesor Fakulteta dramskih umjetnosti i filmskih scenarista. Dobro večer. Dobro večer. I profesor dr. Ljubiša Rajić, profesor Fakulteta Filološkog fakulteta. Kako bih mogao da kažem još nešto o vama, moram da kažem na početku, sad ja član Kraljevske akademije, ali tako, Norveške Kraljevske akademije, ali tako? Norveške akademije samo, bez Kraljevske. Bez Kraljevske, iako je... Pa tako je osnovana, kad je osnovana preko 100 godina, tako je nazvana i nije. Samo u Švedskoj ima jedna akademija koja nosi tu titul, jer je osnovan baš kralj Gustav III. Ove ostale su sve osnovane kao građanske inicijative. Vidite, kod nas se to mnogo meša i svi misle ako je negde monarhija da je kraljevska, ako je republika da je republikanska. Ne, bila je kraljevska jer se to podrazumevalo. Nije postojala alternativa republike. Dakle, večeras ipak imam dva gosta koji mogu progovoriti o temi koja je ključna. Srbija, savremena Srbija i nasleđe prošlosti. Iz jednog drugog dela priče koji nije samo dnevna politika, evo, gospodine Rajiću, pitaću vas šta biste vi sad izdvojili kada biste rekli o današnjoj Srbiji kao zabludu? Krenut ćemo od zabluda i sa vama i sa gospodinom Pajkovićem, a onda ćemo poslije pričati o tome šta je dobro. Evo da vidimo šta je sada zabluda u savremenoj Srbiji. Pa po meni je najveća zabluda da je Srbija toliko važna i bitna zemlja u svetskoj politici da se svetska politika vrti oko nje. Srbija ipak je na u ovom trenutku nerazvijena poluindustrijska, poluagrana zemlja u kojoj svega oko 20% bruto nacionalnog proizvoda dolazi od neke proizvodnje, ostatak su razne usluge, prezadužena, prilično lošim ugledom u svetu, sa prilično lošom sposobnošću da se prilagodi promenama u svetu i sa intelektualnom i političkom elitom koja, čini mi se, nije dorasla ili bar njeni veliki delovi nisu dorasli izazovima ovog trenutka. To je ta velika dnevno-politička zabluda. On ima gomile sitnih zabluda ili većih zabluda o našoj istoriji, o onome šta smo činili i šta nismo činili. Ovde se užasno mnogo govori o istoriji, ali se, nažalost, vrlo malo čita i malo zna o njoj. Hoću da vas pitam još jednu stvar. Koliko ta elita društvena, takozvana privredna, politička, kulturna, intelektualna, naučna, sportska, bilo koja,
u intelektualnom smislu, u saznanom smislu, nije spremna da prati tokove? Pa to bi trebalo pitati stručnjake za elitu, na primjer kolegu Mladena Lazića sa sociologije koji istraživa. Ukupna elita Srbije, privredna, politička i sva ova druga čini možda 600 ljudi. Njih treba istražiti i vidjeti koliko su oni sposobni da se uklope u ove trenutke. Meni se čini da oni ne vide sve to oko sebe ili neće da vide sve to oko sebe. Zadovoljni su onim, ajde da kažem, privredne elite, zadovoljni onim što može da ćapi u ovom trenutku, ali ne vodi računa o tome da treba razvijati privredu koja treba da funkcioniš i kroz 10, 15 i 20 godine. Ili ono što je možda zajedničko za sve, da niko ne može da odgovori gde želimo Srbiju 2030. godine. Mi znamo gde želimo Srbiju preko sutra, ili možda samo sutra, i ona opšta priča, želimo da budemo deo Evrope, mi jesmo geografski deo Evrope, dakle želimo da budemo deo Evropske unije, ali šta to znači čisto praktično, šta sve treba uraditi i šta od toga mora da se uradi zato što Evropska unija zahteva, a šta od toga moramo da uradimo zato što je to nama prosto potrebno i bez Evropske unije, i bez Ujedinjenih nacija, OEBS-a i bilo koga, o tome se vrlo malo razgovara. Da li oni ne znaju ili ih to ne zanime ili jedno ili drugo, to ja ne mogu odgovoriti, ali imamo kolega na sociologiji i na političkim naukama koji su stručnjaci. Malo sam se bavio time, ali kad je reč o preplitanju elita, možda se prepliću medijska, politička, privredna i ostale. I kako možemo sagledati tu vrstu preplitanja? Da li je tu moguće imate neku vrstu kompetencije u obziru ili kompetencije odbacujemo, bitno je da smo tu prisutni i tako dalje i tako dalje? Po velike meri se kompetencija odbacuje. Znanje se odbacuje, smatra se nebitim, računa se na neki burazerski. Vidite ono, ha, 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 tu smo, svi smo. Brzo ćemo, sredit ćemo, improvizovat ćemo. Daću jedan podatak, upitao sam 30 novinara koliko znaju o Martiju Ahtisariju, koji je ipak bio ključni čovek i na kraju je bila njegova ideja koja je pobedila u raspravi oko Kosova. Samo su dvojica novinara ili dvoje novinara pogledali malo ozbiljnije na Wikipediji šta piše o njemu. Uvijek je lepo da se kaže Kosovo i Metohija. Uvijek je lepo to da se kaže. Dobro, možemo reći Kosovo, možda sasvim sve u ovom trenutku. Ovo što je bitnije jeste da je samo dvoje njih pogledalo nešto o njemu, a ne znaju njegovo poreklo, političke stavove, ne znaju na šta reaguje pozitivno, na šta negativno, koje iskustvo ima, a žele da pišu o njemu ili da ga pišu. To je prosto taj problem. Ko će reći da je ovde stereotip da je on antisrbin nije baš takav? Ili ne znam šta? Ne, prvo, on je dete izbegličko iz istočne Karelije, dakle, on mrzi Rusiju i Ruse, on je vrlo konzervativan, on vodi računa o svojoj karijeri kao svetski posrednik, u čemu je nekada vrlo uspešan. Mrzi Ruse Rusiju? Poprilično. Vrlo karakteristično. Mržnja ne ide uz konzervativnost, to ide uz moderne. Konzervativni ljudi nikog ne mrze. Pa, moje iskustvo nije tako. Respektuju vlastitu tradiciju, ne mogu da mrze, to je neukusna emocija. To je afekat koji nije kontrolisan. Ajde kažemo, ne mrzi, osjeća odbojnost prema njima. I pozivati se na Rusiju i stav Rusije kao argument, umjesto na, recimo, ljudska prava ili nešto drugo, na što ne mogu negativno da reaguje, je bila jedna od ključnih grešaka, ali jednostavno nemamo više dobre analitičke službe koje bi na osnovu praćenja onoga što se zbiva u svetu radili predloge. Recimo da vlada, kad je reč o spoljnoj politici, redovno saziva stručnjake za pojedine delove Evrope ili sveta, da razgovara sa njima i da čuje kako to onda konkretno. Od sitnica, kome možeš da daš poklon? Kako zvuči li zveći negde nešto, tako? Da. E, gospodin Pajkić, čuli ste, tako isti deo pitanje za vas. Ja to pitanje uopšte ne razumem. Ja pre svega tebi želim da se zahvalim što si me ti pozvao u emisiju. Ja tebe doživljavam kao svog marketinškog agenta. Kad god mi se pojavi nova knjiga, ti me pozoveš. Ovo nisam znao da imate knjigu. Prošli put sam imao hollywoodski rukopis. Kad si me zvao s mojom koleginicom Borkom Pavićević da razgovaram, ja sam vam poklonio. To je bilo pre 6 godina? Ne, to je bilo pre 2,5 godine. Ne, nije tačno. Ne, a dobro. Sad je 2009. Tako sam, molim? Sad je 2009. Aha, možda je bilo ranije. Znači, tako sporo pišem knjige. Ali zato sam ovu skoro, ko Schopenhauer preko 800 strana napisao, antologija nepročitanih scenarija. Ona govori inače o problemima u srpskoj kulturi. Ja sam doneo dva primjerka da vam poklonim i preporučujem vam da ih pročitate. Ovo je za vas, gospodine Sarapa. Možete baciti slobodno. Ovo je za gospodina Rajića, profesora, kolegu. Izvolite. Ima posjeta. A to ćemo posle emisije da ne bi ti oduzimao minute. Dobro. A pošto je kolega snimatelj se bunio tvrdeći da je moja torbica neestetična, ona više nema funkciju i ja više neću ovu estetičnu šperploću da pokrivam, nego ću da je spustim dole.
Nemojte mi vređati scenografiju, molim vas. Kad sledeći put dođemo u ovu emisiju, ja se nadam da će ova scenografija napredovati u pravcu dizajnerskih trendova u Evropskoj uniji. Sad mi još uvijek podseća na Rankovićevu epohu. Eto, toliko o okruženju u kojem se nalazimo. Šta je bilo pitanje? Ja se izvinjam zbog Rankovićevske epohe. Ili epopeje, ili šta ste epohe, htjeli? Epohe. Aha, epohe, epohe, epohe. Dobro. Hvala knjizi. Vrlo važna knjiga. Ja sam je pročito, uzgled bude rečeno već. Stvarno već? Pre ovoga. Hoćemo otvoriti u polemici, ali to je druga polemik o njoj, jako ja nisam pročitao. Zahvaljujem na ažurnosti. Ovo su scenari i priča o scenarima. Prosto tu treba da pričaju ljudi koji se bave time, a ne ja kao filolog, mada se nešto razumem u književnost, kao što ipak i o istoriju u načelu treba da razgovaraju istoričari i stručnjaci, jer kod nas se vrlo često raspravlja o stvarima i raspravu vodi ljudi. Ako sam shvatio, vi ste u stvari prevodilac sa nordijskih jezika, ili tako? Ne, ja sam profesor skandinavistike na Univerzitetu u Beogradu, a između ostaloga predajem trogodišnji tečaj istorije skandinavskih zemalja. Ali vidim, tamo ste imali jednu dugačku biografiju koja se tiče prevođenja norveški na norveški, danski, ili tako ili ne? Da, preveo sam nekoliko desetaka knjiga. Knuta Hamsuna jeste prevodili? Između ostalog. Šta ste prevodili Knuta Hamsuna? Pa na Hamsunovog, ali ja nisam neki veliki ljubitelj Hamsuna, posebno ne njegovih impresionističkih romana suviše. Ali mislim da to nije tema. Ali šta je tema? Ne, ne, u redu je. A nisam čuo šta ste prevodili. Slobodno, pričajte. Pana Hamsunovog. Hamsun i roman. A kad ste prevodili Pana? Negde sredinom 90-ih, ako pamtim, ne sećam se. Mislim, toliko prevodim. Ali sada je izašla ta knjiga ponovo po četvrti put. Ja sam baš dao mom 14-godišnjem sinu da čita, to je prevod gospođe Glišić. Ima 5 izdanja Hamsunovog Pana, od prevoda Nine Vavre negde oko Prvog svetskog rata, pa na ovamo, pri čemu su svi rađeni sa nekog prevoda, sem ovog mog koji je rađen s originala, a onda su novija izdanja prepravljani stari prevodi. To me interesovalo o čemu se radi s tim prevodima, jer nekako nije jasno zbog čega mi imamo nove prevode u kojim nisu jasne reference prema starim prevodima, a uopšte taj problem sa prevođenjem s nordijskih jezika je za našu kulturu bolan, jer mi imamo jednu situaciju, na primjer, da u našoj kinoteci najznačajniji filmovi najvećeg nordijskog reditelja Karla Drajera uopšte nisu prevedeni. Ja sam, na primjer, gledao 7 puta Gertrud, uvek neprevedenu. Da li ste vi nekad gledali Gertrud? Ne. Niste gledali? Nisam, a zašto ali niste? Pa u Skandinaviji su snimljene hiljade filmova. Ne, ali ovo je najveći nordijski autor po svim saznanjima nordijskim, angloameričkim, ruskim. Svako zna da je to jedan od najvećih autora i potpuno je frapantno da naša kinoteka, koja je jedna od 4 najboljih kinoteka u svetu, ima praktično kompletna dela Karla Drajera, a da većina njegovih filmova nisu prevedena. Ja sam gledao Jeanne d'Arc i to je film koji se meni posebno dopada, ali stvar je za pitanje za kinoteku, zašto ne koriste nove prevode. Pitanje i za vas, pošto se vi, vidim, bavite najrazličitijim stvarima, a prevodila ste. Zar ne bi bilo značajno za srpsku kulturu da posvetite pažnju nordijskoj baštini koju mi posjedujemo u jednom delu bolje nego nordijske zemlje i da se ti veoma relevantni filmovi koji pripadaju vrhu svetske umetnosti prevedu. Recimo, pokojni režiser Živojin Pavlović, kad smo mi dobili sredinom 90. Popularno Žika, ali tako? Molim? Sve su ga zvali Žika, ali tako? A neki su ga zvali Žika, neki su ga zvali Žilijan. A znači, jedan najveći naših režisera, Živojin Pavlović, kad smo mi jednom prilikom sredinom 90. jednim čudnim sklopom okolnosti desetorica dobili ponudu da za Sight and Sound pravimo listu 10 najboljih filmova u istoriji svetske kinematografije. To se desilo tada i nikada posle Srbima. On je na celoj listi imao samo filmove Karla Drajera. Pritom je isto kao ja gledao neprevedene. I neverovatno je da Srbi dalje filmofili idu u kinoteku i gledaju
Drajerove filmove, a imamo tako ozbiljne autorite. A što je tu profesor Rajić kriv, mislim? Ko je rekao da je kriv? Pa ne, mislim, prosto pitajte ga. Ne, ja ga pitam jer ja... Za kinoteku, ne za... Pa ja mogu da vam pomognem, pošto ste vi prevodilac nordijskih jezika, da vas povežem s ljudima iz kinoteke. Nema potrebe da ja prevodim, umeđu vremenu i obrazovano na našoj grupi. Dosta mladih je veoma dobrih, veoma uspešnih prevodilaca. Neki od njih su prevodili... Mislite da je važnije da se bavite sociologijom kao prevodilac nego da se bavite prevođenjem? Ne, ja nisam primarno prevodilac, ja sam primarno profesor skandinavistike, a obrazovao sam dovoljno mladih prevodilaca da oni sasvim lepo, bez mene, mogu da urade taj posao i mislim da je i vreme u krajnjoj liniji da ja u mojim godinama... A zašto oni to ne radi? Ja uvek pomažem svojim studentima da se bave svojim poslom, zato sam i uradio ovu knjigu. Pitajte kinoteku zašto ih ne zove, prosto nisam prava adresa za pitanje, zašto kinoteka nešto ne radi. A kinoteka izvanredno sarađuje sa nevladinim organizacijama, a vi koliko shvatam ste aktivista raznih nevladinih organizacija. Možda nije, profesor. Pa ja nisam čuo da ima neka nevladina organizacija koja se nešto posebno bavi saradnjom sa kinotekom oko filmova. Može biti, ima jako puno nevladine organizacije. Možda vi radite u organizacijama koje se bave drugim stvarima, a koje se ne bave kulturom, ali nevladine organizacije koje se bave kulturom sarađuju sa kinotekom. Ipak nije tema, ali možda jeste tema kinoteka, možda jeste tema ta priča. Tema je kultura. Dobro, misli se na prevođenje titlovano ili sinhrono, je sad da ispadnem ja glup do kraja? Pa ne. Evo da ispadnem ja glup do kraja. Da, prema dijalog listi da se napravi prevod, a zatim će to da titluju tehničari, mislim. A može je onako... Da se titluju, mislim... Da se govori, izlazi iz usta srpski. Ta stvar je komplikovana, to je takozvana naksinhronizacija. Ona spada u drugu temu i to je jedna stvar koja je, što se tiče filma, vrlo neugodna iz ugla Evropske unije, jer u Evropi, mislim, 80 godina su nasinonizovali ni filmove, onda Clint Eastwooda nasinonizuje neki sindikalni, nesrećni glumac na nemačkom, ali to ima svoju vrednost, kada bi mi se bavili time, također bi to bilo zanimljivo. Nije dobro. Bi bilo da se vratimo na temu. Da se vratimo. A ne, da se vratimo na temu. Ne, čekajte. Ne. Sad ste rekli i sad vas prekidam. A ne možete da me prekidate. Niste mi rekli šta je tema. Neka sociološka rasprava. Gospodin Rajić nije sociolog, ja nisam sociolog. Od sociologije šta? Pa nije ništa sociološko. Hvala vam na knjizi. O čemu treba da pričamo? O sociologiji? Onda treba da zovete dva sociologa. Ja mogu da pričam o kulturi i o prevođenju filmova. Čemu o savremenoj Srbiji i nasleđu prošlosti. A vi ste sad pričali o struci, gospodin Ljajiću, ne Ljajiću, ko što vi kažete, nego Rajiću. Rajiću, nisam ja rekao Ljajić, ja sam rekao Rajić. Znači da su me danas zvali neki gledalci, kažu da vam je gost Ljajić, rekao nije Ljajić, nego Rajić, čitajte sajt. Ali možda su, oni su socijaldemokrate, politički su bliski. Nije to, vi grešite. Kako ja sad grešim? Socijaldemokrate su jedan i drugi, to je partijska. Gospodine Rajiću, nije teško prevesti, je li tako? Zavisi od vrste teksta, od starosti teksta, složenosti teksta, razlike u prostoru, vremenu, od veoma lakog do veoma teškog i do čak neprevodivog. Nema univerzalnog rešenja za to. Sad se vraćamo na početak. Vi ste meni odgovorili na početno pitanje koje se odnosilo na zablude savremene Srbije. Gospodine Pajkiću, vi mi niste odgovorili na pitanje, evo, postavit ću isto pitanje vama, zablude savremene Srbije. A ja ne razumem to pitanje. Pa evo, na primjer, da li imate nešto da kažete u smislu, da kažemo, dobrog u savremenoj Srbiji? Da li možete kažete nešto loše? Puno toga ima dobrog u savremenoj Srbiji. U Srbiji uvek ima puno toga dobrog. Evo, pohvalite nešto. Ima i prošlo i u savremenoj, bit će, daće Bog i u budućoj. Ja vas namjerno pitam uopšteno, ali vi namjerno... A ako postavljate uopšteno pitanje, ja mogu uopšteno da odgovaram. Mogu ja vas konkretno da pitam. Naspram gospodina Rajića koji je rekao da nešto... Srbija sebe precenjuje, svoju ulogu u svetu i tako dalje. Ja smatram da je nama, Srbima, Srbija najvažnija i meni je puno bitnija pozicija Srbije u svetu od pozicije sveta prema Srbiji. Mene pozicija sveta prema Srbiji interesuje u onoj meri ukoliko nam kontekstualno svet pomaže ili ukoliko nam svet, ako se nekome učini, odmaže. Onda mi moramo imati strategiju prema pomaganju i odmaganju. To je jednostavna stvar. Mi Srbi se borimo za našu stvar. Evo, da čujemo gospodina Rajića. Da li to možete
tako da se gleda? Naravno da je zanimljivo i kako mi nas posmatramo i šta mislimo nama i kako nas sve doživljava. Jer ipak u ovom trenutku možemo sve da odlučuje o Srbiji mnogo više nego što Srbija odlučuje o sebi. Za početak, oko 60% ukupne srpske spoljne trgovine se odvija sa zemljama Evropske unije. Dakle, to da li ćemo mi nešto izvoziti i od nečega imati oni koji ovde nešto proizvode da žive, zavisi od toga da li neko u Evropskoj uniji to hoće da kupi ili neće da kupi. Da li ćemo biti važan ugao, da. Članovi ove ili one svetske organizacije, dobiti ili ne dobiti kredit, olakšicu kreditnu, da li će se kroz našu zemlju sprovesti neki važan evropski put, železnica ili bilo što drugo ili neće, da ćemo biti primljeni u neku instituciju koja odlučuje o standardima u elektronici, u radioteleviziji, u bilo čemu drugom, opet zavisi od međunarodnih institucija. I onda treba znači, standardi znati se, standardi one se ne postavljaju ovdje, ali tako? Najveći deo standarda se ne postavlja ovdje, najveći deo standarda se uopšte ne postavlja u malim zemljama i intelektualci u malim zemljama su vrlo često skloni tome da precene svoj sopstveni položaj ili položaj sopstvene zemlje i da ne svetuju da se ipak velike odluke donose na nekom drugom mestu. A onda treba biti spreman, temeljito spreman za učestvovanje u tim pregovorima, razgovorima, imati jasne postavke i znati šta mi uopšte možemo da postignemo. Naša često intelektualna i politička megalomanija dovede do pogrešnog rezultata. Mi se prosto vrlo često protežemo preko gubera, a to je ne ide, ne može tako da prođe. Moramo prosto znati s kim i kako razgovaramo. I šta hoćemo da postignemo i to mora biti realno očekivanje. Šta to konkretno znači? Znači, mi ipak na neki način moramo da prihvatimo činjenicu da evo, kao mali narod možemo da dobijemo neku vrstu šanse u saradnji. A ne, nismo mi mali narod. Sačekajte. Pa ne, ne možemo ne, da pričamo se vređamo. Mi, čekajte, gospodine Pajkiću, mi imamo malu teritoriju, a nismo mali narod. Ja poslije pitanje gospodinu Rajiću. A ne, ali ne možemo upotrebljavati pejorativno. Evo, ja se vama izvinjavam što sam rekao činjenicu. Mislim, nije činjenica, to je besmislica. Mali. Mislim, mali narod u odnosu na mislim, kapacitete Kineza, Amerikanaca i ostalih. Znači, treba prema Kinezima da se orijentišemo, to predlažete. Pa ne. Ne govorite o broju živi ljudi. Pride mali, može da se odnosi na teritoriju. Može da se odnosi. Vladamo malom teritorijom, pokušavaju naravno i da nam je smanje, ali to ne znači da smo mi mali narod. Niti se može uopšte o narodima govoriti kao malim i velikim. Dobro, onda evo, ja se izvinjam kao, evo, da kažem, kao mali narod koji eto ima svoje kapacitete. A ne možemo nikako reći mali narod, zaista to je uvredljivo. Nismo mali narod, nismo mi pigmejci, mislim. Srbi su jedan ozbiljan narod, postoje mnogi narodi, postoje. Ja se izvinjam vama, ali prosto znači kao pridev ili mali po teritoriji, ili mali po broju stanovnika, ili mali po ekonomskoj moći. U ovom trenutku sam hteo da kažem. Ili mali po političkom uticaju. Ili mali po proizvodnji po teritoriji određeni se tiče, mi možemo da kažemo da imamo malu teritoriju. Mi možemo da kažemo da smo mi narod koji ima malu ekonomsku moć. Možemo reći bilo šta od toga, ali ne možemo da kažemo da smo mali narod. To je smešno. Dobro, onda ajde. Da, to je smešno zaista. A, prosto tako počinju simplifikacije, a i simplifikacija proizilaze za pogrešni zaključak. Moja ideja je bila samo da budemo skromni u odnosu na ono velike Srbije, da budemo mali narod. Niko nije rekao velika Srbija ovdje, da. Dobro, ja sam hteo da na teritoriju. Ja sam samo hteo da bila kažem je bela Srbija pored velike Hrvatske pre nego smo došli ovaj. Ja se vam izvinjam, ja sam samo hteo da postavim pitanje gospodinu Rajiću u smislu da mi evo kao jedan narod u evropskim, da tako narod, kažem, okvirima relativno srednje veličine u svjetskim okvirima relativno mali narod po svim parametrima mjerenja. Ne, ne, ne može po svim parametrima mjerenja. Zvijete, mali narod, ja zaista ne mogu da trpim. Pa, Ujedinjene nacije to mjere na neki način kažu. A i ti nisi službenik Ujedinjenih nacija, a oni se bave određenim statističkim stvarima i nikada ne postoji ni u jednom dokumentu Ujedinjenih nacija, nikad nije rečeno da su Srbi mali narod, za Boga. Pa Srbija ima ovom trenutku. Nažalost, postoji taj dokument u njih. Ajde, gde je? Srbija ima ovom trenutku državni budžet, koliko ja pamtim iz ovih rasprava, valjda 7 milijardi dolara, što je Da li je ovo moj termin pogrešan? Ja se vama izvinjavam. Meni nije pogrešan. U krajnjoj liniji, na šta se odnosi pride mali? Ja nisam da uhteo da uredim moći sobstveni narod kome pripadam, samo sam hteo da kažem po privrednoj moći Srbija je kompleks niže vrednosti. A dobro, u redu je, mislim.
Vi imate kompleks više vrednosti onda, gospodine Pajkić. Ja sam iz Visokog, to je rodno mesto pod piramidama, sam odrastao i zbog toga. Ali ne možemo o svom narodu da govorimo pejorativno, to je naprosto besmisleno. I da pređemo, možete da razvijate svoju sociološku temu, ali mi nismo mali narod. U tom slučaju, pa nije ružno da smo mali, da smo veliki, mislim, ne radi se o tome. Isti termin, mali o sebi koriste bar sve skandinavske države, odnosno kad se govori o njima, unutar skandinavske država koriste termin, da smo mi mali narodi. Ja ne zastupam skandinavske države. Ne vidim da su time sami sebe unizili, a u svakom slučaju, ako imamo državni budžet od 7 milijardi dolara, to je neko malo jače zapadno preduzeće. Mi smo u nepovoljenoj ekonomskoj situaciji, a to ne govori o narodu, to govori o kapacitetima države. A ideja države, inače u liberalnom kapitalizmu, jeste da je preduzeće, da tome se bazira zapadna demokratija, da je država najbolje preduzeće. Naše preduzeće trenutno nije jako, to je tačno. Dobro, ali to nema dobro, veze ja sa narodom, izvinim. Jer smo mi, dobro, kao što znamo, čekajte, kao država, čekajte, Srbija, teritorija multietnička. Prema tome ne možemo da govorimo o narodu, mi možemo da govorimo o državnim kapacitetima. Dobro, mi kao mala država, ćete tako da kažemo. Pa, mi kao jedna od teritorija koje ne spadaju među veće u Evropi, ali smo veći od mnogih, jel? Pa znam, a što to znači biti veći, biti manji? Ja sam pa, samo hteo da kažem... Pa, nisam ja potegao tu kvantitativnu meru. Pa evo, po karakteristike Ujedinjenih nacija, onome svemu što čitam posljednjih dana, znači relativno mali narod u Evropi... Pa nigde nema su... relativno mali narod. Pa tako kažu. A ne kažu. Pa kažu. Ma ne može, gde su rekli? Pa... U svojim dokumentima. Gde, u kom dokumentu? Nigde nikad za Srbiju nisu rekli mali narod, mogli bi da i tužimo. 1208/41. Evo, izvolite. Da, da. Da vidim. Aha, da, da. Znači, prevara. Nije, pa... Šarlat, ovo je jedan šarlatanski... Nećemo slikati, daćemo posle emisije. Da, da, da. Nastavimo dalje. Možemo pogledati. To može za pozorište Dadov, tako da se radi, ali... A nemojte tako, mislim, stvarno... Mali ili veliki je reč o brojkama, a onda brojke možemo potražiti u statistikama, ne samo kad je reč o privrednoj moći. Vi ste kao lingvista, znate da je to denotativna stvar. Sad čekajte, čuje da kaže. Međutim, ovde je upisivanje konotativnog značenja koje hoće da kaže da je jedan narod mali. Mi nismo mali narod, mi smo ozbiljan narod. Ajde da ovde se veličamo. Ne veličavamo se, ja samo konstatujem, mi smo ozbiljan narod. Pa niko nije rekao da smo neozbiljan, sam samo rekao da smo po... Ti si rekao da smo mali, nismo mali. Evo možemo učiniti mali ustupak. Kad je reč o ukupnoj količini prevoda sa stranih jezika, Srbija spada u, ajde da kažem, velike narode ili velike države, zato što se kod nas... Ja se izvinjam. Bivša Jugoslavija je bila još veća u tom smislu, ona je bila prevodilačka sila u svetu po broju prevoda, još uvek smo veliki, jako je broj otkupa stranih izdavačkih prava ove godine. Čak i prevodu sa srpsko-hrvatskog na strane jezike. Ma i na strane jezike. Ne znam šta to pak znači. Ma mislim, u ono vreme Jugoslavije, vraćamo se u to vreme. Ne, taj je uvek bio izmišljan jezik. To je sada... Ekavsko i ekavski, ajmo ovako. Srpsko-hrvatski jezik je kao takozvana dijasistemska činjenica srpsko-hrvatski jezik, a on ima nekoliko različitih standardnih varijanata koje su varijante, nisu dovoljno različite da bi imale status različitih jezika i sem dva, tri slavista na svetu koji su zauzeli drugačiji stav, apsolutno većina, 90 i nešto posto svih slavista i opštih sociolingvista, čija je to najuža struka, to definišu i dalje kao jedan sistem i u naučnim krugovima i dalje. A kako se on zvao pre toga? U kom periodu? Zato što moramo pre nego je, pre, da kažemo, građanskih revolucija. Kako se zvao taj jezik? Kako se zvao prevod u Hrvatskoj, prvi prevod Svetog pisma? To sad on trenutku ne mogu da se setim, ali korišćeni su nazivi i srpski, i hrvatski, i slovinski, i južnoslovinski, i mnogi drugi nazivi. I hrvatski. Emirih Pavić, koji je inače dalji predak našeg upravo preminulog, najuspešnijeg posle Ive Andrića, srpskog pisa. A nemojte toliko da hvalite sa čovjeka, stvarno nema smisla. Nemojte toliko Ivo Andrića da hvalite. Ne, ne, ja govorim o uspešnosti, to je pozitivistička kategorija, pragmatična. Mislim, jedna stvar je... Ne, važnija stvar je da kažem, znači, predak Milorada Pavića je preveo prvi put sveto pismo na teritoriji zapadno od Drine
i ono se zvalo Ogledalo, uprkos toga što se... Koje to godine bilo? To je bilo u 18. veku. To nije tačno. Bilo je mnogo pre prevedeno. Ne, ne, ne. Nemojte molim. U 18. veku je prvi prevod izveden. Miroslavljev Jevanđelje je malo stariji prevod. Bilo je malo više prevoda. Molim mrežu za reklame. Molim mrežu za reklame. Molim mrežu za reklame. Molim mrežu za reklame. Ne, ne, na slovenski je... Brojni vodeni doživljaji na novoj zimskoj termalnoj rivijeri. Nastavljamo. Nadam se da ste spremni da pratite temu i dalje. I ja sam ponudio dokaz gospodinu Pajkiću, on mi ga je vratio, ali ovo nije važno. Ali... Sarapa mi je ponudio beli papir, to je, evo ga, to je njegov dokaz. Ovo, on ovako zastupa... Ima i druga strana. A on zastupa tako televiziju. Na televiziji, ima i druga strana. S druge strane postoji nekoliko... Dokaza. ...brendova. Dobro, nevazno. Da, da. Evo, nastavljamo. Sarapa je šaljivđija, a na odgovornom je mestu i pokušava da nije otvara tako ozbiljnu diskusiju. Ne, da se ipak vrati. Nije tako, nije tako, gospodine Pajkiću. Ne bi smelo tako da se belim papirima radi. Evo, ovo je gradska televizija, Beograd je ozbiljan grad. Imamo i... A dobro, ali... Da. Možemo da se vratimo. Vi ne vjerujete onome što vidite s druge strane, ali u redu. Da, da, da. Evo, mogu snimatelji da vide, nemoj. Evo, dajte, evo, ja ću pokazati. Nemojmo da se glupiramo. Šta piše ovde? A pogrešio se papir, evo ovaj papir. A, da, da, pogrešio je papir. Da oni evo, mogu da vam dam ovaj. Evo, da imam šta piše. Da, evo. Bi... Dobro, ne možete sad da zumirati. Ne možete da zumirati, da se vratimo na temu. Nije tako mali narod da bi mogao da se... Nismo rekli da je mali narod, ni da je veliki narod, ali vi, za razliku od mene koji želite da veličate, ja ne želim da umanjim... Ja ništa ne veličavam, ja samo želim da... Ja kad kažem mali, nisam hteo da umanjim, ali... Ne, ne, nego tako... Nismo se razumeli. Tako je unutrašnje osjećanje vaše vizure. Ja bih se vama izvinio. Kad sam rekao mali, nisam hteo da umanjujem. Ja sam samo hteo da kažem... Primam izvinjenje, primam izvinjenje. Ja sam vam izvinjao. Kad sam rekao mali, nisam hteo da umanjujem. Hteo sam samo da budemo svesni pozicije, da smo mali u smislu mnogo čega, u smislu znanja, u smislu mogućnosti. Da okončamo priču o tome da li smo mali ili nismo. Ipak da razgovaramo o nečem konkretnom, nego o definicijama malog. Izvinjam se zbog jedne reči, ali dobro, evo. Hteo bih da pokrijem još jednu temu, ako mi dozvolite. Dakle, ipak je u pitanju, ono smo krenuli od početka, od prvog pitanja, nismo dobili odgovor od vas, gospode Pajkiću. A ne razumem pitanje. A dobro, ja se slažem. Kako je zabluda? Ja se slažem s vašim... Ne, ja sam odgovorio ostalo na to pitanje. Slažem se s vašim nerazumevanjem. Ali evo da krenemo dalje. Bilo je mnogo priča o zabludama i promašajima i o tome da nerazumevanju savremenosti u konceptu prošlosti i tako dalje, gledanja na te stvari da... Eto, Srbija može da bude savremena, a ne može da shvati religioznost sa jedne strane. S druge strane, da Srbija treba da bude... Kako ne može da shvati religioznost? Čekajte, čekajte, pričamo nešto drugo. Da treba da bude, treba da bude... Vi kojete u startu, onda ne možemo da razgovaramo. Čekajte, pričamo nešto drugo. Hoću da vas stavim u dilemu. Da Srbija treba da bude zemlja koja treba da bude, kako kažem, operisana od svega i da ne može da prihvati... Da bude operisana Srbija. Tako je, da bude operisana od svih tih vrsta zabluda iz prošlosti, da bude jedna vrsta zemlje koja može da bude, da tako kažemo, drugačija. To mislimo na komunizam u tom pa smislu. Pa eto, da, tako da kažemo. Da skinemo Tita s vrata. Da li je to moguće? Da, ja mislim danas da možemo da skinemo komunizam. Da li Srbija može da bude, da li Srbija da može da bude savremena SFRJ, koja je to... SFRJ, Srbija nije SFRJ. Pa ne, da li može da bude savremena SFRJ u nekom smislu... Pa ne može nikako da bude savremena SFRJ. SFRJ je iz prošlosti, to je komunistička država. Srbija je normalna građanska demokratska država. Nemojte zljutiti, ja samo hoću da postavim dilemu. Pa to nije dilema, to je lupetanje. Kako SFRJ? Sačekajte, pola. Pa ne možete, kako SFRJ? Jedva smo se oslobodili od komunista i vi bi opet hteli da budemo SFRJ. I vi toliko mrzite komuniste? Ja ne mrzim komunista, ja sam samo antikomunist. Ja sam zadovoljan što mi imamo jednu demokratsku naprednu državu. Ne, ne, hoću da kažem jednu stvar. Klerikalizam ili demokratija, to su neke stvari koje se... Klerikalizam i demokratija nisu pojmovi koji mogu da stavljaju jedan naspram drugog. Dobro, je li tako? Ne može nikako. Pa ne može nikako. Zašto bi... U političkim naukama i u sociologiji je potpuno jasno definisani termini klerikalizam, demokratija, fašizam.
fašizam, nacizam, bar onoliko koliko su... Nacizam ne postoji kao termin, to je kolokvijalni izraz. Bar koliko su... Nikada ni u jednoj nauci... Sačekajte. A ne možemo da upotrebljavamo kolokvijalni izraz, možemo da pređemo na psovanje. Sačekajte, evo, da gospodin Rajić kaže, pa ćete vidjeti. To su termini koji su u političkim naukama i u sociologiji bar onoliko jasno definisani. Nacizam ne postoji ni u jednoj nauci. U vašoj struci definisan donji ili gornji rakurs ili gro plan ili dijalog ili slično. Gro plan ne postoji kao izraz, to je isto kolokvijalna stvar, to grešite. Postoji gornji, donji rakurs, krupni plan. Dobro, krupni, ja sam ga nazvao gro plan, što znači... To je vrlo pogrešno, vrlo pogrešno, to dovodi isto do grešaka. Sačekajte. Ali ne postoji ni nacizam. Sačekajte, kako ne postoji, pa postoji ovo nacizam. Ne postoji, ne možemo da izmišljamo termine. Nacizam je pejorativni izraz za nacionalsocijalizam. Postoji nacionalsocijalizam, ali to nema nikakve veze sa klerikalizmom i demokratijom. Postavljamo dileme u Srbiji. Postoji razni drugi termini, botanika, zoologija, mislim. Dobro, ja sam pokušao malo duži uvod da napravimo oko pitanja. Nije duži uvod, nego je postavljena opozicija iz dva termina koja nisu opozitna. Demokratija i klerikalizam nisu opozitni. Klerikalizam nema nikakve veze sa demokratijom, a pošto su rimokatolici mnogi, jel da, klerikalni, a Srbija pak s klerikalizmom nema uopšte nikakve veze. Nema nikakve. Klerikalizam je... Ali sad da ne prekidate, gospodine. Društveni sistem. Ja mogu da prekidam koga hoću. Ne, nemojte. Crkvi daje pravo da postane deo državnog aparata i da posreduje između građana i države ili da se sama pretvara u državu. To je stara srednjevekovna ideja i protiv takvog tipa države su dignute građanske revolucije i protiv takvog tipa država je pokrenuto prosvetiteljstvo. Takav tip države je prevaziđen Francuskom revolucijom, a sad je samo bilo potrebno duže vreme da se i u Evropi kroz razne zemlje na to prevaziđe. U kojoj meri, u kojoj meri je ovde pomešana stvarnost između realnog života, klerikalizma... A nema klerikalizam nikakve veze. Sačekajte. Te ubacivati nam u sepet nešto što ne postoji. Sada meni je neprijatno da uopšte govorim o tome. Kako ne postoji? Molim? Pa ne postoji, pošto je to u suprotnosti sa osnovnim principima ortodoksne crkve. A čekajte, pustite vi. Ortodoksna crkva je pravoverna i ona ne može nikako da bude... A dobro, i katolička, katolik znači pravoveran, kao i što je ortodok znači pravoveran. Jeste, ali mimo katolici su kao nova vera, vi to možete da pogledate, koja se ocepila, prozelitski nastojali da klerikalistički deru na različite države, to je imalo veliko utjecaja. Gospodine Pajkiću, jedno i drugo je pravoverno, ali ne pričamo o pravovernosti, pričamo o... Ne, u nordijskim zemljama ste imali takve prozelitske akcije. Pričamo... Ortodoksija nema nikakvog razloga da bude... Pričamo o savremenom srpskom društvu. U savremenom srpskom društvu ne postoji ništa što bi se uopšte moglo uporediti sa... Dobro, da li je kod nas u jednom trenutku, u jednoj dimenziji, našeg društvenog života, političkog života, došlo do bilo kakve vrste priče, zloupotrebe, simbioze, države, svetovne, crkvene vlasti, da tako kažemo, bilo čega slično. Ja sam za komunizma. Šta samo? Evo ja odgovaram. Pitam gospodine Rajića. A, gospodine Rajića. Pa da, u vreme SFRJ, odnosno FNRJ, crkva i država su zakonom bili razdvojeni. Dakle, to je ono što i danas postoji po ustavu, po članu Ustava su, je država sekularna i u tom slučaju crkva ne može da se meša u državne... Sačekajte, Pajkiću. Pritom je UDBA manipulisala sveštenicima. Prema tome nije istina da je to bilo odvojeno. Crkva je bila žrtva komunističke torture koja nije sekularna nego masonsko-partijska. Kakvi sad masoni jedinom? Sačekajte odgovor. Molim vas. Da čujemo čoveka da kaže rečenicu. Meni jasno, otkud su se masoni tu pojavili. Masonsko-partijska, sačekajte. A šta je tamo? Je li ima petokraka na Titovom grobu? Petokrak je nešto malo stariji simbol indoevropskih naroda nego što je i Tito. Ali svastika je još starija. I svastika i danas postoji u upotrebi na indijskom podkontinentu kao
ornament. I u Japanu, i u Kini, i sve do pojave nacizma 30. godina bila raširana. Postoji nacional socijalizam. Nacizam je zaista pejorativan izraz. To je kao kad ja govorim o komunjare. Dajte, molim vas da čovjek izgovori učinicu. Ali ne možemo da... Ne možemo tako da komuniciramo. Pa ne možemo da komuniciramo upotrebljavajući nepostojeće termine. Pa ja postavim pitanje gospodinu Rajiću, vi odgovarate na nje. Pa u tom slučaju... Ja samo intervenišem u... Pa nemojte dok ne čujete... Prilikom lingvističkih grešaka, kolega lingvistik, lingvista i ne može da upotrebljava simplifikovane ideološke izraze koje nemaju nikakvu značaj. Pa ne možete da intervenišete, ne čujete odgovor, sačekajte. Pa nemoj ako kaže da su žabe krave, ja moram da kažem da krave... Pa znam, ali tako može i vama da radi dok vi izgovorite rečenicu. Pa može, ali ja nikad ne grešim. Ja nikad ne pravim grešite, kako ne? Nikad ne grešim. Pa grešite oko toga da smo veliki narod. Nisam ja rekao da smo veliki narod, zaista se može da ne lupetate. Ja sam samo rekao da nismo mali narod. A dobro, izvinjavam se vama, ali... Nacizam ne postoji. Ako je to pogrešan termin, onda je u tom slučaju bar 97-98% svih rečnika koji su izdati na teritoriji Evrope, svih socioloških, politikoloških rečnika, enciklopedija i programa studija na bar 15-20 evropskih vodećih univerziteta. Sačekajte, pogrešno. Sačekajte. Mnogi su pogrešni, ali nije istina da je u 97%... Gospodine Pajkiću, ja moram pa skinu su vam bubicu, sačekajte da čovjek ne, ja kaže. Ja ne mogu ja da odem, pa vi pričajte o sociologiji. Pa postoji nacional-socijalizam i postoji fašizam. Nacional-socijalizam koji je socijalistički kao i fašizam je zbog upotrebe ideološke, demagoške kritike skraćen u neku mračnu formulu nacizma koja nema nikakvog značenja. To je socijalizam sa nacionalnom osnovom jer je on se bavio krvlju naspram ideje fašizma koji štitio ideju teritorije. To su dve različite. To je pitanje renanovske, inače francuske hipoteze i germanske hipoteze. Prihvatamo vašu tezu. Ti nacionalsocijalisti su bili jako bliski, kao što znamo, komunistima kojim je Tito pripadao i ušli su zajedno u rat. Nacionalsocijalisti i komunisti su ušli zajedno u rat protiv alijanse. I sad kraj vašeg razgovora, vaše diskusije. Pa samo da bi razumeli konstelaciju. Ja vam se zahvaljujem i da ćemo gospodine Rajiću. Nacionalsocijalisti i komunisti su, koliko ja vidim, bili u Nemačkoj i na drugim stranama vrlo bliski, tako što su komunisti bili u koncentracionim logorima, a nacionalsocijalisti su bili čuvari u tim logorima. Nije to istina. 1940. godine u Beogradu... A nemojte sad da zovem Kusturicu ponovo. A Kusturicu će pozvati Jovica Stanišić kad bude trebalo. Pa ne, ne. Zašto on? A zašto on da ga zove? Pa zato što mu je to službenik. Službenik? Da, nemojte da me da koncentrišete. Nemojte sad, molim vas, moram da spitam nešto oko vašeg odnosa sa Kusturicom, imali ste s njim jedan... Ne, ne, to ću da završim oko toga, to je nekakav problem. Samo je ovdje veoma... Ne, ne, želim da objasnim da u trenutku kad su Hitler i Stalin ušli u savez protiv alijanse, da je delegacija komunistička imala sastanak u Beogradu sa delegacijom partije Živka Topalovića, koja je socijalistička partija, o saradnji u borbi protiv alijanse. Dobro, tu stajemo. Gospodine Rajiću, i dalje mi niste odgovorili na pitanje. Gde smo stali, gospodine? Pajkiće, nemam objasniti ovaj deo priče. Mogu i dalje da vam objasnim sve što vam je nejasno. Dobro je. Mnogo toga meni nejasno. Pa ne, uglavnom vam je nejasno, ali niste se dobro pripremali za emisiju. Ništa nisam pripremio. Da. Meni je žao, ja se izvinjam gospodinu Rajiću. Evo, ja se vam izvinjam što sam vas pozvao. Da, da. Pa, ja ne znam, ja nisam sebe pozvao. Pa ja se izvinjam, jedno čujemo gospodina Rajića. Gde smo tačno stali? Oko nacizma i nacionalnosti. Pustit ćemo te termine. Pa mogu da vam pomognem ja oči. Ne, hvala, trenutno mi nije potrebna stručna pomoć kada je reč o tome. Ipak sam nešto u životu naučio i pročitao. Prevodioci povremeno greše, znate. Ne razumeju šta su čitali i to što se dešava. Sačka ti čovjek kaže. A sad što bi čekao? Pa da čujete! Pa isto će emisija, ali neću stići da intervenišem prilikom grešaka. Pa čućete nešto, možda niste u pravu. Pa u pravu sam. Pa sačekajte, možda niste. Vrlo je teško voditi raspravu ako jedna strana smatra da je u svemu i svačemu u pravu i da drugu stranu treba prekinuti na svakih 3 sekunde i dokazivati da je čovjek... Nisam na 3 sekunde prekidao. Ja sad sam na 3. A nije prošlo više sekunde. Sačekajte. Dobro, u redu, na 25 sekundi ste me prekidali. Evo sad ću da merim. Ja samo na greška pa prekidam. Da se vratimo na ovaj problem.
period iza Drugog svetskog rata na teritoriji cele bivše Jugoslavije značio vrlo brzu, vrlo efikasnu modernizaciju društva. To je apsolutno netačno. Ne mogu da, znači torturu komunističku nad srpskim narodom. Kakva modernizacija? Taj narod je bio mučen od strane komunista tako što je dobio pravo glasa, što je dobio zdravstveno osiguranje, što je dobio besplatno zdravstveno osiguranje. Kako pravo glasa? Jeste vi pripadali nekoj partiji za komunizma? Jedinstveno pravo glasa sa punoletstvom od 18 godina sa muškarcem. U kojoj i sam ja partiji mogao da se opredelim da glasam u tom komunizmu. Koje sam ja imao sa 18 godina prava politička? Narod dobio besplatno zdravstveno osiguranje, besplatnu osnovnu školu, velike kampanje opismenjavanja naroda. To nije modernizacija, to je komunistička tortura. Zato su ubeđivali da je Marks u svemu u pravu, da je crkva opijum za narod. To je bila apsolutno besplatno ispiranje mozga, koje mislio suprotno, kao Beli orlovi, bio je u zatvoru. Koji Beli orlovi? Jedan od naših najvećih književnika, Borislav Pekić, je isteran iz škole. Mnogi ljudi su terani u zatvore. Koga je isteran iz škole? Komunisti. Na čelu sa kim? Koga je cinkario? Otkud ja znam koga je cinkario? Dobro, nećete da kažete, zato što je to isto... U drugoj republice. Pa to se zna, ali nećete vi da kažete. Šta ja da kažem? Dobro, čovjek je pokojni, neću ni ja da kažem. Neki su pokojni, nisu svi preminuli pokojni. Dobro, evo. To je isto greška. Molim vas. Evo i mene su komunisti u školi i osnovnoj i srednjoj silno mučili, oterali me od crkve, tako da sam za vreme osnovne i srednje škole pod njihovim pritiskom obišao sve manastire koji su postojili u Srbiji. A obišli ste manastire, ali manastiri su pretvarani u turističke objekte. Ja sam bio u Bogorodici Ljeviškoj u kojoj nisam mogao da se popnem u zvonik. Jer ukoliko se popnem u zvonik, gledat ću u dvorištima šiptarske žene. Šiptarske žene su dobile sudski proces protiv turističkog saveza da se ne mogu najznačajnije freske da gledaju. Šta je sada s tom Bogorodicom Ljeviškom? Hoćete da odete da ponovo obiđete? Šta je sa srpskim freskama u Južnoj Srbiji? O čemu mi govorimo? O freskama danas ili onom periodu koji ste vi pokrenuli kao period komunističke? Imamo otprilike ovoliko monografija o manastirima. Vrlo malo, vrlo malo imamo monografija. I sve su te monografije rađene, finansirane od strane Republičkog zavoda za zaštitu kulture i spomenika u toj istoj bivšoj Jugoslaviji. Bilo je i onih stvari koje ne da nisu za pohvalu, nego su za kritiku. Da, ali su one posmatrane sa sekularne tačke gledišta koju vi zastupate, a to je verska pravoslavna umetnost. Ta stvar je jednako besmislena kao što su za komunizma kod nas postavljali Šekspira kao strašnog kritičara rojalizma. Komunisti su postavljali Šekspira koji je rojalistički pisac koristeći to kao propagandu da su kraljevi zlikovci i ubice. A ja baš nešto ne pamtim da sam gledao Hamlet ili Kralja Lira ili neko od drugih predstava po Šekspirovim dramama gde sam vidio neku poruku komunističku. Malo mi je teško da se... Ne, ali niste videli monarhističku. Pa ja sam gledao tekst i oni su ukazivali tekst Šekspirova. A ne možete u predstavu gledate tekst. U predstavi se gleda... Čekajte, gospodin Pajkić. ...rediteljski postupak koji su radili komunisti. Govorili ste o Bogorodici Ljeviškoj, pa ovo, pa ono, pa ovo, pa ono. Skačete mnogo. U ostalom, vi ste kao vitez nordijski. Kako vi uopšte zastupate sekularnu... Ajde li dozvolite gospodinu Rajiću da kaže nešto na kraju emisije? Dakle, ta je bivša Jugoslavija ipak podigla Jugoslaviju na jednu od najuglednijih država u svetu. Ne, to je apsolutna neistina, ali ja sam proveo život pod tom ludošću. To je ludost. Ne, imam mnogo strpljenja za vođenje ovog razgovora, ali stvarno nemam mnogo strpljenja za vaše nedozvoljavanje, bilo kome da bilo što kaže. Ne mogu ja da budem ovde svedok komunističke propagande. A mogli se dovedete nekog drugog svog prijatelja, ja ne mogu da trpim propagandu. Morate biti toleranti prema sagovorniku. Daću jedan primer pa da ne raspravljamo dalje. Ja stalno to ponavljam, odsustvo interesa za istinu. Ako se iznosi neistina, ja ne mogu da budem tolerantan. Pa niste vi jedini čovjek koji može iznosi istinu. To je bila loša zemlja, ja bih volio da mi neko objasni zašto mi se dogodilo 71. godine da su mi nudili 6.000 maraka nemačkih da kupe moj jugoslovenski pasoš, verovatno. Kako vam je nudili? Vi ste imali veze s kriminalcima? Ne, u inostranstvu su mi nudili. Kriminalci su vam nudili? Ne, ne, oficijalno vam je vlada nudila da otkupi vaš pasoš. Ne, nada.
Ne, pa ne, niste vi sumnjivi. Šta ste vi radili ako ste tamo došli u poziciju da vam neko nudi na crno pare za pasoš? Nudili su mnogima da piju gospodinu.